Dobro, vidjeli ste već i u najavi da ko su moji gosti večeras. Tako da već su se usijale društvene mreže. Ja sam dobio bukvalo ne znam koliko stotina, možda i hiljada pitanja. Svi imaju nešto pitaju, svi imaju nešto dodaju o njima, broji čitav Balkan, čitav region. Prati se njihov život iz minuta u minut. Ali prego što ja sad sa ovog aspekta malo popričam s njima kada su izašli iz... za njih poznatog okruženja gde ipak sve to drugačije izgleda i sve se drugačije i vidi i osjeća, večeras će možda malo i drugačije popričati o stvarima koje su se desile. Pre toga, ja se obično osvrnem na nedelju koja je iza nas. Svega i svačega je bilo. Od nekih stvari smo čak odustali da ih puštamo, ali veliko aktualno su ovo antivakseri, vakseri, protesti i uvek tu ima nevjerojatno zanimljivih stvari. Evo šta se desilo na jednom protestu u Zagrebu. Nije bitno šta priča, gleda jedan čovjek pozadi, kako kamera uvek uhvati nešto simpatično. Nikolina Zavišić, Nikolina, koji su još zahtjevi okupljenih, a šta o njima s druge strane kažu vlasti i stručnjaci iz ovog područja? Znači, akcija ti je na gospodinu iza, ne znam tačno što je uradio, ali je možda neki novi lek, kao Pavlovića mast. Samo nije Pavlovića i nije mast. Ne znam kako se on preziva, pa to možemo da stavimo. Ok, sljedeća stvar. U jednom vrtiću tako se to rade stvari. Ja sam razmišljao, generalno mi smo odrastali, ono, Branko Kockica, Laković, i nešto smo, evo, ili jeste to divno, ali smo nekako mekani, vre, odrasli, sve smo postali nekako mekani. Dok u vrtiću treba se udari jako od malih nogu. Znači, nema tu, nego, brate, u glavu, kao što to radi Goci normalno. Normalno, normalno. Dovoljno za početak, bilo je drugih stvari jer smo od mnogih odustali, jer ipak njih dvoje su zasenili sve što se dešavalo, i antivaksere, i ludnicu, i probleme, i sve što valja i ne valja, svi pričaju njima. Prego što ja započem priču, Ariza se predstavlja novom pesmom, a odmah nastavimo razgovor s njima. Evo nas nazad, Dalila i Dejan. Pratite ih bukvalno svaki dan, mnogo sati dnevno, neko i 24 časa. Evo, ljudi su, ja ih eto pamtim kao par, vidjeli smo se i ranije u zadruzi, kad evo ove sezone se nastade karambol pravi. Ja sam evo iskreno, prvo ja pomislio, rekao da nije neka fora, da nije nešto, međutim, kakvi. Ja ne znam odakle da počnem i uopšte, vi ste svašta već rekli. Ali evo, da se pita, evo, započeta, kako ti trenutno osjećaš, Dalila? Evo, sad u ovom trenutku, dok si dolazila ovde i sad cela u studiju. Dobro večer, Ognjene, dobro večer svim gledalcima. Pa kako se osjećam? Ja sam trenutno u nekom lošem stanju, ali trudim se da isplivam iz toga i da mi bude okej, što se mene lično tiče. A što si trenutno u... Pa imam neki problema, pričat ćemo vjerovatno o tom potom u emisiji, da sad ne pričam odmah na početku. Ali, znaš kako kažu, živ se čovjek na sve navikne, pa valjda ću ja. Tako da, eto, to je to što se mene tiče. Dobro, pitat ću te odmah, naravno, šta je bilo. Dejane, kako si ti? Dobro reče, Ognjene, tebi, dobro reče svim gledalcima koji nas prate sada. Pa znaš kako, ja sam i dobro i nisam dobro. Tu uvek kažem, jer imam stvarno oscilaciju u nekom ponašanju,
ali nekako smatram da je ova moja tuga više sreća. Samo još to nije došlo do tog levela da bude skroz srećno, ali bit će vremenom ide sve kako treba. Vrnji, kako je uopšte sad došlo do ovog karambola, ako uzmemo sad, evo, sad s ovog aspekta kažeš, stojiš tu gde si, šta si, ušli ste zajedno, znamo vašu priču, ok, svašta se dešava u životu. Da. I nekako, to jeste i brzo i nije brzo eksplodiralo. Da li to zapravo znači da, evo sad kad pogledaš, to znači da dugo nije valjalo između vas, zapravo, i da je ovde samo to eskaliralo i u tih, ne znam, mesec dana dođe do takvog obrta? Ja ne smatram da dugo nije valjalo, meni je bilo zaista predivno i jednostavno sam se bila posvetila tom životu, da budem i porodična i da to sve ide po planu. Međutim, eto, desio se ulazak u zadrugu gdje sam se ja zaljubila i desila mi se ljubav i eto, i zavoljela sam na kraju svega toga, ali jednostavno moja greška je što nisam na vrijeme rekla onako kako stoje stvari, nego sam bila u fazonu da možda to nije tako, da jednostavno mi se dešava nešto čudno, da možda nije zbog kompletne situacije koju sam prošla prethodno na polju, da su se ti neki hormoni uzburkali sve. Međutim, kako je vrijeme odmicalo, Dejan je to zaista primijetio od početka. Ja sam govorila da to nije tako, da on meni treba da da na vremenu, na slobodi, na svemu tome što sam pričala, da se sad ne ponavljam, vjerovatno. Ali da li ste vi pred ulazak imali neku krizu? Nismo mi imali krizu, što se... Ili neko tako zasićenje, nemam pojma, mislim. Pa nismo, kažem ti, živjeli smo jedan normalan život i sve je bilo onako kako smo zaista i pričali. Iako sad za drugari uvijek govore da je to kao, vi ste predstavljali ovdje brak, da je idealan. Meni je bio idealan. Ali jednostavno desilo mi se to, ja nisam mogla da pobjegnem od sebe. I smatram da bih lagala i da bi bila još gora da sam provodila vrijeme sa Dejanom u krevetu, misleći na drugog muškarca. Mislim da bi to mnogo gore bilo nego ovo što sam sada uradila. Ali brzo se desila ta zaljubljenost. Mislim, jel to znači da je proradila neka vanserijska hemija, nešto, nemam pojma. Ta hrabrost kad povežem sa ovom situacijom koja mi se sad trenutno dešava je možda čak bila i adrenalinska više nego hrabrost. Ustao, rekao da mu se ja dopadam, da mu se sviđam i da će on... On je njega pitao da li ja imam pravo da se borim za njenu ljubav. Njemu je Dejan rekao da imaš pravo da se boriš. On se borio, izborio se. Naravno, zbog formata emisije malo bi... Nije slobodno, pa dobro. Nije crni sto, da je crni sto, ja bi odmah skočio. Tako da ja smatram da je van serijska ljubav i da ovo mi se nikada nije desilo na polju. Ne bih ostavila sve ovo što sam uradila sada da je to nešto bez veze bilo za moje osjećaje. Slobodno se ubaca ako želiš nešto kažeš. Ajde, skinuću naočare, pošto svakoga mi snimaju tamo 24 časa, nešto sam sam natečan. Sve ovo što kaže je totalna glupost i totalna laž. Kaže da bi bilo loše s njene strane da je spavala pored mene, a razmišljala o drugom, tako da bio je i taj jedan dan kad je celu noć i celo jutro preplakala o njemu, kad je on bio nominovan, a ležala pored mene. Tako da milion nekih stvari se tu loših dešavalo. Sad, eto, nisam se od početka uključivao, ali uključivat ću se s obzirom da prate 24 časa tamo, znaju i kako ide šta. Smatram da u braku nije bilo zasićenje, nije bilo problema, ali je u njoj bio problem. Zato što je predstavljala laž. Kad vratim sada film, da. Kad vratim neke scene u glavi koje su bile i gdje je ona negdje non-stop htjela nešto, a ne zna šta, u stvari je to htjela da se samo slobodi mene. Znaš, nije to sad kao nju smorilo tu gdje smo ili uhvatio depresija zbog nečeg, hvatala je depresija što ne može ona da bude ona. A ona je ovo. Da, ide, da se muva, da popije, da izađe, da može da priča o razne vulgarnosti sa svojim drugaricama kad se uvati sa matorom. Njoj je to sve prijalo. Naprimjer, ja sam u početku rekao, ljudi koji su oko nje, njeni ti prijatelji bacio je kor od banana. Zašto? Zato što on je, ti si bila ovakva, ti si bila onakva, pucala si, njoj to imponovalo, s obzirom da se sad u tih 5 godina predstavila kao osoba koja nije, naravno. I onda kada su joj govorili kakva je bila, njoj je to davalo sve više i više hrabrosti da postane ovo što je sada. Da postane prvo preljubnica, pa sad da postane treća osoba u nekom odnosu. Tako da sama je sebi to uradila. Ali ti zaista tako, mislim, možda, eto, koliko ste vi bili zajedno, mislim, kad saberemo sve i brak? 4,5 godine ukupno. A da. Ukupno. Okej, ajde da kažeš ono godinu i po dve, strast, nova veza, ljubav, pa brak. Jesi ti možda, jesi bila ti ženja, evo, ovoj stvari što vam kažeš, možda sloboda, izlazaka, a da to nisi...
Mogla, je li ti on branio to, ne? Ne, nisam ja bila željna ničega. Ja sve što sam željela, ja sam sebi ispunjavala, tako da ovaj, kako sebi, tako i njemu. Nisam bila željna ničega. Željela sam da uđemo u zadrugu i da napravimo još bolji naš život i da to bude sve fantastično. Dobro si joj napravila. Zaista nisam planirala da će mi se ovo desiti. I možete pogledati moj profil gdje sam rekla i pred Pinkom, da jednostavno ne može ništa uticati na naš brak osim nas dvoje. Evo u ovom slučaju ja sam uticala, to je to. On ima pravo sada da bude i ogorčen, isfrustriran i da mene vređa i šta god poželi. Ovaj, ide jako nisko. Ja sam uradila to što sam uradila. Ja uopšte ne idem nisko. Ovaj, smatram eto, za sve situacije da ideš jako nisko. Ljudi kulturno, da ja, kad ja krenem ti onda prekineš pošto ćeš ovaj, da kulturno. I bavi se u mojim emocijama. U se njoj znači, desilo tako, nešto najlepše u životu što je moglo se desi. Sve pohvale od Filipa njoj su reči koje njoj odgovaraju. Ako to njoj nije nisko, ako je to njoj kompliment i ono preko čega ćeš preći, znači da svaka moja reč, kakvog karaktera bilo opisala tebe ili ne, treba da ti imponuje, da ti bude kompliment. Zato što si ti to doživela i prešla preko toga. Tako da... da si ti zaljubio slučaj, kako bi reagao? Jer, mislim, je li pa moglo tako nešto bilo tebi da se ja zaljubim? Kako? Je li moglo tako nešto tebi da se desi? Ne. Nije moglo meni da se desi, stojim pri tome i ja znam tačno i koje su me devojke gledali i u trećoj sezoni i ovdje kad smo ušli na početku. I dok se odnos njen sa Filipom dešavao, ja uopšte na to nisam reagovao. Jer znam da svako će, ja sam rekao i kod drveta kad sam bio, da on je momak ko će da proba, pa ako prođe, prođe. Vidio je nas kao stameni brak, ona kao tad je bila jaka žena, izgledalo je to sve sjajno bajno zato što je takva bila uz mene. Međutim, kad je on vidio da on nju može da osvoji, da ona laka roba, da je ona lakša nego bilo koja druga, njemu to više nije interesantno. On se vratio Maji. Šta ćeš mi? Ja sam tebe izdegustirao, probao, vidio ja to mogu. Ajmo, čim sam ja to mogao da uradim sve za nepunih mjesec dana, to je meni to. Nema tu ništa. Ja sam rekao, prvi seks, gotovo, neinteresantno. To Ognjena nije do mene. Ja sam ta koja je zaljubljena i koja voli. A šta druga strana radi, to je opet na njemu. Kao što sam ja u ovoj... Evo sad si rekao, vidiš, rekao sam se trenutno loše osjećaš zbog raznih stvari koje se dešavaju. Je li to misliš ovu situaciju što sad spominjem? Šta se sad tu dešava? Dešava se to da od Majinog ulaska bili su ti neki osmjesi koje sam ja odmah primijetila na pitanjima novinara. Filip me ubijedio da nije tako, da imaju tu neki nerazjašnjeni računi, da on to treba da raščisti. I onda sutradan opet se desio taj neki razgovor, opet osmjesi, opet sve. Desila se prodavnica u zadruzi gdje sam ja otišla da kupim sve što je potrebno, a oni su proveli vrijeme na krevetu pričajući. Kaže matora da je tu bio smijeh, ludilo da se ona u nekom trenutku pokrila po glavi i organom koliko je bilo sramota da sluša te neke stvari. Međutim, ja opet kad sam došla, on je rekao da nije tako, opet me ubjeđivao u neke druge stvari. Da bi, eto, desila se izolacija, da njih dvoje odu tamo kao po trci, gdje od danas nisu se pojavljivali uopšte u kući. On je samo ujutru došao, pitao mene jel mogu da mu dam da jede, ja sam mu dala. I od tada ja niti sam ga vidjela, niti čula. Desilo se malo prije odlaska kod tebe u emisiju i najave da sam izašla na cigaretu. On me samo pogledao, bio je s njom u kuhinji. Samo me pogledao ovako, ono kao nešto šokiran. Ništa nije prokomentarisao i to je to. Eto. Kako si ti osjećaš tad povodom toga? Pa jako loše se osjećam. Preplakala sam cijeli dan. I jednostavno jako mi je loše. Znaš, sad da dolazim ovdje kod tebe raščupana, nikakva onako kako sam izgledala u krevetu, zaista... nema smisla, imam tu ljude u sebe, njih troje, pridružila nam se mala i Anđela koja zaista radi na tome da se izvučem iz svega i da, što kažu, ponovo budemo... Moram joj stvari te pitam, evo, ajde, ti si zaljubila, desi se to, čovjek eto otkine, poludi, ode u nekom smeru. Da li je tvoja procena da je Filip taj zapravo bila pravda, jer si ti očekivala da će on možda da uradi nešto tako ili da će ti se potpuno posvetiti kad ti već praviš takav korak tu sve pred njim u ovoj situaciji? Ja da nisam smatrala da je on neko ko je stamen, čvrst i neko ko može sa mnom da gura kroz život, ja nikada ne bih počela bilo šta sa njim. Ja sam njega... A na osnovu čega si mislila da je on taj? Pošto ste ipak se poznajete prekrasno, to moram te pitati. Da, smatrala sam samim tim što je ustao i tako hrabro, to je ono uvijek čega se ja držim i što je mene i osvojilo kod njega, što je ustao i tako hrabro rekao da se ja njemu dopadam i da će se on boriti i da ga apsolutno nijedna prepreka ne može zaustaviti u borbi za mene i onda kod Mikija sve to što se dešavalo i koliko je on meni bio posvećen u tim nekim situacijama, da kažem, osvajanja, gdje mu je bilo bitno
bitno da me samo posmatra 24 sata. Zaista se nismo ni dotakli ni ništa dok ja nisam rješila šta sam imala. I međutim, jeste on kroz svađe uvijek provlačio meni Majino ime. Ja sam uvijek odgovarala za nju zato što je on spominjao u tim trenucima i Dejana i nazivao ga tim nekim pogrdnim imenima gdje ja to tad nisam dozvoljavala, ali posle kako je vrijeme odmicalo, kad sam vidjela da i Dejan mene vređa, onda sam ja krenula sa uvredama gdje opet Filip meni rekao da ne trebam da vređam Dejana i tako nešto svašta se izdešavalo, ali gdje je on totalno poklekao nakon njenog ulaska. A da li moguće da je tako i on brzo poklekao? Ja ne znam. Ja ne znam, on od mene je zahtijevao da ja ne razgovaram sa Dejanom i da nema potrebe da pričamo. Uopšte, čak jednom kad se desio naš razgovor u toku, da kažem, tog flertovanja, on je meni to zamjerio i mislim da je na Twitteru izašlo kao, zamislite, Filip je ljubomoran na Dalilinog muža. To je bilo tako, ta smo se smijali kao i sve to. Ali imamo stvarno nevjerovatnu situaciju. Jedan bračni par koji ulazi, jedan se zaljubljuje, taj u koga se zaljubljuje ulazi, sad on ima bar po ovome. Jeste karma, pa karma. Mislim, ovo kona serija, dinastija. Pa ne, bukvalo, ali ovo imamo i sa živim ljudima u realnom životu, nevjerovatnu situaciju. Sve se, kažem ti, brzo izdešavalo, kao i ovo sada što se dešava. Nekako rekla sam ja i kod Darka Tanasijevića kad sam bila, da je ova zadruga jednostavno sva čudna i sve je kompletno čudno, da evo sad se meni dešava situacija koja je jako slična, samo što ne može naravno se poredi. Šta ti misliš? Kako ti sad gledaš na tu situaciju? Strašno. Ja sam u šoku, kunem ti se da sam ja... Pa šta ti misliš, se desilo nešto između njih? Šta? Ja smatram da se dešava, ja to trenutno ne vidim, ne mogu da... On je jutros došao negdje oko 7 sati da mene ubijedi, da on mene voli najviše na svijetu, da je on zaljubljen kao što nikada nije bio, da on jednostavno želi s njom da izbalansira odnose, da ona njemu ne stvara probleme tipa da mu pravite neke smicalice, da mu razbija stvari, da kao po čemu je to poznata i to, da on... Želi samo da ja njega pustim, da on to sve sredi na neki način i da s njom ostane prijatelj. Međutim, ja ti sad kažem kako ja njih dvoje posmatram. Posmatram kao sebe kad sam posmatrala da nisam izlazila iz te izolacije, da mi je tamo bilo sve tip-top, a kad dođem u kuću mi je bilo katastrofa. I dobro, eto, ta karma se desila. Ako se desi da oni balansiraju te odnose, kao što kažem, izbalansiraju, ako to ode u smeru da se baš dobro izbalansira, kako ćeš se ti postaviti? Ne znam. Ne znam, ja sam njega zavoljela i ne znam, ja sam neko ko se jako veže brzo za ljude. Od sinoć se osjećam jako loše. Hvala Bogu, kažem, reporteri su tu koji mi izađu u susret i izmjere mi pritisak i sve to. Ali jednostavno sam neko ko pada, sad pada. Ali opet se izdižem i kažem ti, imam te ljude oko sebe koji mi kažu ajde, vratio sam je na lice, vrati snagu, vrati sve. Pa Bože moj, nama treba u subotu da bude mjesec dana kako smo u vezi. Ja sam čak od drveta. E, ali mi smo dobili jedan poklon za tebe. Ali naljutit će se Maja. Da, evo, sad će ti jedan. Da, stiglo je ovdje. Evo, ja to moram sad, Dejane, isto imam tebe, ja sašto da pitam. Ja nisam otvarala, ti da. Ćeš da vidiš šta je. Samo nek ima piće neko, nemoj, molim te da im promastiš terapiju. Pa vidi, ima nešto slatko, to je lepo. Da, ima, to je jedan poklon paket, stigao je za Dalilu. Šta piše? Da. Budi dobra s Majom, držite se, popite ovo i nazdravite. Ljubav nema granica, dva uzvičnika, Dalila i car, CD-vita 26.10. Dobro, to je neki datum, je li tako? To je datum kada smo se prvi put poljubili. Eto, Dejane, kako sad ti gledeš? Ja vam putem zahvaljujem. To je stranica koja je od početka pravila predivne klipove, ali mislim da i oni će polako biti svjesni šta se dešava u kući, jer ja zaista nemam TV i ne mogu da ispratim ništa osim onog što čujem od zadrugara. Da, tako je. Kako ti sad gledaš na sve ovo što se dešava? Pa znaš kako, jutro sam se probudio, toliko mi je smiješno bilo prvo od sinoć. Ona otišla da spava tamo, prekrila se preko glave, a Maja sela na dvosjet i Filip joj pravi sendviče i leže i pričaju. Dakle, ti sad misliš da će se smuvati Filip i Maja? Da, će se pomiriti posle, zato što ona će od muke prelaziti. Nema od nje više ženstvenosti i karaktera. Čekaj, misliš da će se ona pomiriti sa Filipom? Ko? Da. Prvo će Filip da izniveliše to zato što samo da pokaže da on može da bude s Majom, jer Maja kad je ušla u kuću, pločice su se pomirile. A onda njemu kao nekom muškarcu koji osvaja devojke koje su istaknute bilo gde, njemu imponuje, sad on mora da bude s Majom, zato što je Maja ipak neko ko iznad Dalile.
i on to tako vidi poglede svih ljudi u kući, on mora da pokaže da on može da bude s njom, pa će se on vratiti ovamo kod ove domaćice što je očistila sinoć 100, da njih dvoje jedu, Maja i Filip. Mislim da sve što se dešava njoj sada, dešavalo se meni. Kada se meni to dešavalo, rekla je da pravim lažnu dramu, da na silu radim neke stvari, da sam patetičar, da sam... Sve ono što se kači za to, kao da lažno tugujem, da lažno ovo, bla, bla, bla. Međutim, eto, sinoć joj se desila ta stvar gde ne možeš se sastaviti. Kad se budiš ujutru, kad te budi muzika, 80% ti muzika kaže koja ide. Znaš, kad slušaš, krene pesma jedna, pa pomirili se, pa ovo, pa ono. Tako da, dosta stvari imaju tu koje se dešavaju, gde sam ja bio omalovažavan od strane nje i predstavljanje mene kao da radim sve to loše, da kvarim njoj sreću, a u stvari, ono što je ona radila je bilo toliko dno dna, to je kao da išla sa nožem i svaki put kad prođe pored mene ubode me. Samo nije bila svesna toga. Mislim, nije interesovalo. Ja sam mesec dana sušio u tom krevetu, dok je ona interesantna, zanimljiva, dolazila iz izolacije i smetalo je što ja nosim kapuljaču. Pa nisam ja nosio kapuljaču zato što je meni bilo sjajno i bajno, nego zato što si se ti folirala sa mnom, a znam, bio sam svestan šta radiš tamo. I pritom posle sama kaže, opipavala teren, ona nameštala. Očigledno nije dobro opipala teren, puno rupa. Šta da kažeš? Tebe sad možda zaintrigirala neka druga ženska osoba odnosno? Ne. Znaš kako, sa sve jednom, nekoliko 5 godina nisam imao komunikaciju sa ženskom osobom. Bukvalno 5 godina. A šta to znači? Zašto? Jeste se vi možda toliko zatvorili to, pa možda ti, znaš, kad nemaš komunikaciju i sa suprotnim, možda dođe do, ne znam ono. Ona je, znaš koliko ona ljubomorna. To je katastrofa. U početku ona to sve kao ha, ha, hi, hi, međutim to posle prelazi u ekstremnost i svaki pogled, dodir, sad da ja sedim, da jedem ovde, da je preko puta sela neka da jede i da se nasmijala, to je haos. Tako da, gledao sam... Svim tim izbjegavanjem ljudi, nekog možda sam održavao odnos. U braku možda više da isteraš tu priču. Mislim, možda bi bilo lakše, možda bi bolje stvari funkcionirale, da si ti malo tu zube pokazao. U smislu, želim komunikaciju, želim... Previše sam ja tu hteo nju da poštujem i da bude po PS-u. Međutim, tu sam izgubio sebe, izgubio sam svoj identitet. I nekako sad tek pronalazim sebe i vraćam se na staro i onda sad kad ulazim u komunikaciju sa svim tim ženama u kući, negde opet osjećam da se vraćam. A nije još to, nije to taj level na kom sam bio.